Hatfield je fin prema Nermilu. Ni ti ne možeš da spavaš. Ništa, ne brini, sve ću da sredim. A? Garfielde, usisavam kuću. Johne, a ja spavam. Usisat ću kasnije, sada ću da perem veš. Ništa me ne nervira više od zvuka usisivača. Zdravo, Garfielde! Kad smo kod nerviranja... Tamo gde ja živim raspremaju kuću, pa sam odlučio da kod tebe provedem dan. Drago ti je što me vidiš. Nermile, toliko mi je drago što te vidim. Časkom ću rasprostreti crveni tepih. Rasprostrećeš crveni tepih? Stvarno, za mene? Garfielde, da li se ovako rasprostire crveni tepih u znak dobrodošlice? Ne, tako se rasprostire crveni tepih kako bi se rešili nekoga. Hasta la vista, baby! Mislio sam da će se večno kotrljati. Opraću i Garfieldovo ćebe kad se već time bavim. Puki, ti ostaješ ovde. Koji li je izbeljivač dobar za mrlje od lazanje? To nije bilo lepo, Garfielde. To sam i hteo da postignem, Nermile. Ne trudiš se da nekom poželiš dobrodošlicu. Znaš, trebalo bi da imaš neko mesto za gosta kao što sam ja. Imam. Savršeno mesto. Znaš, Garfielde, sve mi se čini da sam ja ovde nepoželjan. Stvarno? Pitam se zašto. Biće njemu žao. Uskoro će Garfield biti fin prema meni. Izgleda da je kucnuo čas. Vreme je za moju prepodnevnu dremku. Tako se zagrevam za moju poslepodnevnu dremku. Upravo sam ti oprao ćebe iz postelje, Garfielde. Ali sada ne miriše na lazanje. Pa dobro, moraću da ispustim još koje parče. Nešto nedostaje. Ne! Neko nedostaje. Puki, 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 o, Puki. Pa dobro, pojavit će se već. Nije da ne mogu da živim bez njega 2 minuta. Ipak ne mogu. Puki, Puki, gde si? Puki, jesi li ovde? Puki, a da li si ovde? Puki, o, Puki, o, Puki. Puki, jesi mi unutra? Tu je, dakle, završio moj sendvič s goveđom šunkom. Na nogama sam od 6, ali sam završio sa sređivanjem kuće, Liz. Kuća je besprekorno čista, a ja... O, Puki! Ali tek sam... Nazvaću te kasnije, Liz. Puki, izađi gde god da si. Gde je Arbakle? Priznaj. Šta tražiš toliko? O, znam! Pukija! Miau! Daj ga ovam, Arbakle, ako ti je život mio. Izvadio sam Pukija iz postelje kako bih ti oprao ćebe. I ostavio sam ga tačno na... Baš čudno. Ostavio sam ga upravo tamo. Čekam. O, znaš šta se najverovatnije dogodilo? Mora da sam ga slučajno gurnuo u kutiju na podu. Grubijanu nijedan. Ne vidim ga unutra. Ali sam kutiju ispraznio u onu kantu napolju. Ne brini se, Puki. Spasit ću te ja. Puki, gde si, Puki?
Puki nije ovde. Garfield, izvini što sam slučajno izbacio Pukija napolje, ali sada ne mogu ništa da učinim. Nikada više neću videti svog malog Pukija. Njegovo nasmejano lice. Nikada čuti njegov prijateljski glas. Dobro, nije baš da govori, ali on mi je prijatelj. Ko bi uradio tako nešto? Ko bi mogao da bude tako strašno kvaran da uzme mog dragog Pukija? Nisi valjda? Jesam. Našao sam ga u kanti tamo gde si mene ubacio. Ovo zahteva diplomatski pristup. Inteligentni, racionalni nastup. Vraćaj ovamo mog Pukija ili ću te poslati u Abu Dhabi u kutiji na kojoj piše molim vas savite i sknječite. Samo me takni, Garfielde, i nikada više nećeš videti Pukija. Dobit ćeš ga pod jednim uslovom. Moraš da budeš fin prema meni. Koliko fin? Mnogo fin. A šta kažeš na skoro pa fin? Budi fin prema meni do kraja dana, pa ću ti pokazati gde sam sakrio Pukija. Režim, izgledam zgađeno. Pobedio si. Mnogo fin. Da ti valja. Biti fin prema Nermilu je tako neprirodno. Treba mi kolačić. Ili dva, ili 37. Goniču! Iskoristi taj tvoj njuh u korisne svrhe i nanjuši ko je uzeo sve kolačiće. A nisam ja. Šta ću da uradim? Nermil u mojoj postelji, stomaka punog mojih kolačića. Reći ću ti šta ću da uradim. Garfielde, nemoj me lansirati u daleki svemir. To je i suviše dobro za njega. Garfielde, ne dozvoli da najkule pojedu. Ne, i suviše fino. Još će se ajkule i razboleti. Da razmislim. Garfielde, nemoj mi puštati golf na televiziji. Tako je. Nisi fin prema meni. Nikada više nećeš videti Pukija. Puki? Reći ću ti šta ću raditi, Nermilu, odi. Apsolutno ništa. Znaš, Garfielde, ma koliko zvučalo nemoguće, mislim da sam sve slađi. Slažeš se? Da, Nermile. Zaista sam najljupkija cica maca na svetu. Zar se ne slažeš? Da, Nermile. Ne, želim da čujem kako to izgovaraš. Reci, da, Nermile, ti si najljupkija cica maca na svetu. Da, Nermile, ti si najljupkija. Izvini, samo na časak. Da, Nermile, ti si zaista najljupkija cica maca u zemlji. Na svetu. Izvini me. Na svetu. Na svetu, kako god. Hvala, Garfielde. Hej, John će izneti lazanju kada završi ponovo sređivanje kuće. Mislim da bi bilo fino da mi daš svoju porciju. Mjau. Sad je dosta. Ne mogu više da izdržim. Nisam htio to da uradim. Čak ni Nermilu, ali moram. Šalje mail. Pozvaću Johnove rođake Drusilu i Minervu u posetu. Ko bi to mogao da bude? Tek što sam ponovo sredio kuću. Drusila! Minerva! Zdravo, rođače, John! Došli smo u goste! Ogle, eno slatke mate! Zdravo, male cipraco! Tako je cakan, tako je sladak! Najslađa cicavaca koju sam ikada videla! Nego šta? Mogao bi da izgleda još slađe! Sva sreća što smo ponele komplet za šminku! Pustite me odatak!
Žao mi je, dražišni, sam se snađi. Ali obećao si da ćeš biti fin prema meni. Ajde, jesam, ali one nisu fine prema tebi. Stvarno bih ti pomogao, Nermile, ali nisam svoj od kad mi je Puki nestao. On je u šupljini debla u zadnjem dvorištu. Ja ga opadam u cirkiznu boju. Tu li si, prijatelju moj? Pomoći ću Nermilu nakon što se Puki i ja malo podružimo. Ne, moraš. Pa, odi. Vratio sam Pukija i nikad više ne moram da budem fin prema Nermilu. Sve je ispalo dobro. Eno, druge ljupkici za mazere! Pustite me! Ne! Sredit ćemo mu brume, stavim masku i utovrđit ćemo mu hrzno! Pomoć! Ne, pomoć! Puki, spasi me!